Dobar dan, ja sam Mirka, dobrodošli u našu školu. Imamo kvalitetnu opremu, projektore, računare i otvorena vrata jednomesečno kod svakog nastavnika. Nastavnici koriste najnovije alate i informaciono-komunikacionih tehnologija. Imamo najsavremenije aparate u renoviranoj kuhinji i lepo uređenu trpezariju. Sveži i ukusni obroci su pred našim đacima svakodnevno. Savremeno urađena biblioteka i produženi boravak su mesto gde učenici rado dolaze i provode vreme. Nedavno smo uredili i opremili i prostor za rekreaciju, te kod nas čas odeljinskog starešine uvek bude zabavan i dinamičan. Pored raznih takmičenja, rado učestvujemo i u različitim humanitarnim aktivnostima. Prepoznatljivi smo i po sjajnim sportskim rezultatima. Najbolja smo gradska škola po broju osvojenih medalja za školsku 2023-2024. godinu. Rezultati na završnom ispitu su iznad republičkog proseka. Naša adresa je dr. Jovana Cvića 9, a više informacija možete dobiti i putem telefona 026 641 450. Dobro nam došli u čaroliju bezbroj svetova i saznanja iz različitih oblasti. Ne zaboravite, Cvićeva i tačka.